Umetnička instalacija Dušana Rodića biće postavljena u centru Pirota na slobodnom prostoru iznad stepeništa na Veznom traktu, pored prostorija Lista Sloboda i Fudbalskog saveza grada. Ovaj prostor krasiće solarni paneli inspirisani šarama pirotskog ćilima. Za mene umetnost uvek neka samorefleksija i neko preispitivanje. I u tom procesu sam napravio to nešto što u principu je jako slično motivima sa pirotskih ćilima. Ja ne bih rekao da su direktno, da sam ja hteo da napravim baš šare pirotskog ćilima, ja bih verovatno onda iskoristio neke onako poznate, ali recimo da je to nešto ipak što je izašlo iz neke moje podsvesti, tako da možemo da kažemo da je neka abstrakcija motiva pirotskog ćilima. Rodić danas živi i radi u Berlinu, a u Beogradu je živeo 27 godina. Kaže da do sada nije bio u Pirotu, ali da mu je drago što ovaj rad poklanja gradu. Izdvaja estetsku vrednost dela. U principu od nečega što ljudi obično gledaju kao koliko je efikasno, koliko ću struje da uštedim, koliko ulažem, koliko ja sam od toga hteo da napravim kao neku ikonu, kao nešto što bi dalo neko drugo značenje tim solarnim panelima. Ovi solarni paneli koji će da stoje tamo, oni u principu neće biti u funkciji. Jako puno ljudi obično prvo pita, a šta će oni? Hoćeš da napraviš neki punjač za mobilni telefon? Ja sam rekao neću, zato što onda oni postaju punjači za mobilni telefon. I u stvari ceo gest je da u stvari stavim nešto što je lepo, jer nešto što je lepo ne mora i da bude funkcionalno. Lokalna samouprava obezbediće prevoz dela od Berlina do Pirota, a umetnik očekuje instaliranje panela na proleće.